spada tu zelene stanje. Ti lepo visvara poput Mateus Marijane. Šušanka sine slava, signale male logane. Bliže same pljugi tvoje prineo se glave. Posle druge ture, već planirali smo decu. Više nije me smaralo, što je imaš glavnu kecu. Predložila odlazak u svoj devajački stan. Pristo sam je rekla si da imaš kajmak slan. Hvalio Boga i su pomoć Bože dok sam probio pravu činu u tvom međunoću. Traktori sam ubrzano, strastveno, strašno. Kucove sam tvoje uvaljao brašno. Šapkao i gledao kad suze ti je kanulo. Stopološta krasila je Ausmis kanalova. Romansina se kanula, područje je sivo. Da li je to ljubav ili da je ljubav? Ili pivo, da je ljubav? Ili sam se napio, da je ljubav? Ili pivo, da je ljubav? Ili sam se napio? Da li je to ljubav? Često sam se pitao. Istina nije da sam se užiko. Pa čak i da jesam, nisam nešto mnogo. Ali to je sve zbog ljubavi za tobom. Opija me tvoj pogled i tvoja lepota. Pa zato ne moram da pijem kao stoka. Ti si kao vino, crnje od noći. Kada tebe ljubim, sklope mi se oči. Užikam se uvek kada kožu ti mirišem. I pomišljam odmah da ti nešto sišem. Možda je to zato jer od mene više piješ. Pa noću na alkohol isparavaš ko svinje. Pa uzmeš da hrčeš, skoro kao tibe. Prdeži su tvoji zapaljivi ko zibe. Da li je to ljubav ili mnogo pijem dok Mikan peva refren? Ja sam da pijem. ljubav? Ili pivo, da je ljubav? Ili sam se napio, da je ljubav? Ili pivo, da je ljubav? Ili sam se napio? Roze starke, karirana šulja, duge noge bulja, deca suknja, boksa šupla, a jako neki tuljac, drži se za zirka u kebar metetura. Prišao bi od ta 2 metra, predstavljaju problem, opija tvoj osme, zoveš me da dođe, ne znaš šta smo pričali o par minuta posle. Zašti ti sam rekao da vozi da zahoćem, obrćem te obrćem okrećem, kako smo zajedno na gajbi gore sveće, gde zbog romantike sveće skupnije njim, ja pušim 2,5 bagle, ti pušiš 3, gajbu piva, gajbi nosimo između sebe, ja pocepam 5, ti zavijaš 15, posle toga pitaš me, da li te limo, reci da li je to ljubav ili samo pivo. Hoćemo ko pre nekoliko godina i pio naš čujemo ljudi, ajmo ruke malo. Da. Može nekoliko ljudi da digne ruke gore, molim vas.